Poštovani Smederevci, slušate jutarnji program Radio Smedereva 20. oktobra očitavanja merenja zagađivača na mernoj stanici broj 2 u Radincu. Najpre očitavanja sumprodioksida 10,5 mikrograma po kubnom metru, značajno manja očitavanja od graničnih vrednosti. Ugljen dioksid tek 388 ppm i to je uobičajena vrednost u ovom delu Smedereva u jutarnjim satima. Povoljno očitavanje i suspendovanih čestica najprve one promera PM10 samo 34,9 mikrograma po kubnom metru, 11 mikrograma manje od dozvoljene graničnih vrednosti. Suspendovane čestice PM2,5 29,8, značajno manje od graničnih vrednosti, a suspendovane čestice 1 mikrogram i PM1 28,4 mikrograma, takođe ispod dozvoljene vrednosti. Ono što saopštavamo i što saznajemo još na očitavanju u minute do 11 na mernoj stanici broj 2 u Radincu jesu klimatski uslovi, brzina vetra 0,3 metra u sekundi, smer vetra je severozapadni, temperatura vazduha 7 stepeni, visoka vlažnost vazduha 70%, atmosferski pritisak također povoljan tek 1006 milibara. Dakle, poštovani Radinčani, čuli ste, jutros uživate u klimi vazdušne banje. Ja sam imao jednu tešku traumu, znači porodičnu, meni je supruga bila bolesna, imala je tumor na nozi gde je otišla posebna pluća, imala je ona prekid trudnoće, znači u 6. mesecu, bila je na onkološkom institutu, operisano je taj tumor na nozi, posle pluća su bila u haosu, nije smelo da se dira ništa na plućima, imala je hemoterapije. Prošla je kroz jedan veoma težak period života koji mi se trudimo da ga zaboravimo. Znači, 3 godine je to trajalo. Od stručnjaka, od lekara, očekivanja, to se nije obistinilo. Na svu sreću, mi smo nastavili posle tih 3 godina jedan normalan život i pravo da vam kažem, trudimo se da uživamo sad u svakom trenutku života. Ko će da pije mleko? Da? Zovem se Kuzmanović Radiša, radim od prvog dana
puštanja peći u rad. Tačnije 36 godina. Iza nas je se nalazi čeličana, to je produženi deo visoke pećni. Tačnije, tu se direktno tečno gvožđe sipa u konvektore i na taj način se najbrži način dobija čelik. Ovo je u procesu proizvodnje osumporavanje. Taj deo procesa proizvodnje stalno kada se radi, znači to osumporavanje, uvek se dešava ova zavesa od ove prašine i mi bukvalno trpimo. Ovo je najgore što se dešava u radnicu. Dobar dan. Dobar dan. Smo redni? Evo, malo, evo izvijem. Tako je, treba. Hvala. Opa, doviđenja. Zove se Momčili Stojan, Coki. Živim ovde par decenija. Ja sam ovde proveo prve dane, prve korake sam u ovom placu pravio. Došli smo iz Vojvodine, iz Bačkog Maglića. US Steel, odnosno MKS, je meni dragomšio. Volim uopšte što tu postoji, što taj objekat radi, funkcioniše i što masa ljudi živi od te fabrike. Meni Amerikanac ne smeta, jer ja sam ovde starosedovac. Ovaj carinski drum je dug 1600 km. On je stariji i od mene i od železa. Ali je problem je što ovde ne može da se funkcioniš, da se živi normalno. U prvim jutarnjim satima, kada naleti talas tih čestica, te prašine železene, moj auto postaje bran. Bukvalno svakodnevno treba perem auto u prionici. Znači, volim ovo podneblje, volim ovaj carinski drum. To je možda malo ovako skromno za mene, pošto sam obišao Evropu i ovo, ali jednostavno volim. Volim taj moje okruženje, moje ljude i volim moj posao. Moj posao, međutim, postoji realna mogućnost čim se ukine vizni režim, da sa porodicom odem za brak. Vi možete da vidite zidovi ove moje skromne kuće. To su čestice prašine od železare, krov, ova terasa, ta mini terasa, zove mini terasa, i uopšte ova, kažemo, vrt, bašta i to. Realno rečeno, to nije uopšte normalno za življenje, da jedna porodica živi. Ja imam suprugu, čerku i dva sina. Sagradio sam sebi novu kuću, međutim, živimo i ovde. Iskreno, vlast, sadašnja, prethodna vlast koja vodi ovu zemlju i opštinska vlast nije preduzela ni jedan korak da nešto promeni, da dovede u vlasnika fabrike da on vidi ovo. Možda pogledate direktno kakve su stakla, vrata, unutra da vam ne pokazujem, to je nepodnošljivo. Ovde sam uložio određena sredstva koja ja ne mogu da povratim i to normalna stvar, ostaće tako kako i posle mene. Moje deca ne žele da ulažu ovde, ne žele ni da žive. Tražu mene da im stvorim bolje sredstva, bolje stambeno pitanje i pokušat ću, koliko budem zdravstveno i radno sposobno, da im to omogućim. Ovde je nekad bio bunar koji smo koristili pokojni stric i ja. Znači, iz ovog bunara se služili ovde u komšiluku, nije imalo vode. Dolazili su tu kod nas, pila se voda, znači nije bila zagađena, nije bilo ničega, jer nije bilo US Steela, odnosno železare prvo, sad je došao Amerikanac. Kad je došao Amerikanac, nosio sam vodu na kontrolu ovde kod mene u železaru. Znači, nije
dozvoljena tvrdoća je bila negde oko 20%, ovde je bilo 86%, a hemijski sastav da ne pričam. Sa jednom peći je mnogo bilo manje trovanja, manje svega, manje je bilo izbacanja šljake i ovo, sad je poroka, dve peći rade, šljaka je, nasipani su putevi seoski i ovo ostalo, sva sela su nasula puteve, znači šljaka nema gde da se lagiruje i to sve kad je pritisak, on vetar duva donosi tu kod nas. Šta su u železari zasadili čisto da obmanjuju narod? Znači u šljaku su zasadili neko sitno rastinje i to trubili na sva, na sav glas da prave zaštitu čovekove sredine. Znači, od čega nas štite? Pa ima rodosnu 200. Knjigu. Dobro, čuti. Pričaj ti ili ja ću. Dobro, pričaj. Znači, ima preko 200 godina od kako se naselilo, postoji bina... Kako postoji postojbina Ralje, mi smo tu. Meštani, meštani. Posle Turaka, kad je ono bilo se oba, to znači, su bile tu. Od prvog, dana doseljenja, doseljenici koji su došli, tu su živeli naši preci. Gradić je filtere. Koje filtere do grada ovde? Ovo, do toga nema ništa. To samo evo, priča za malo decu. Evo, sećate? 50 ppn, 30 ppn, ja sam u US stilu bio, 30 ppn je dozvoljeno. Mene guši, ja ne znam vas, sećate da ide smrad. Ja sam, mi smo dozvoljeno puni, je 30, pa... eventualno 50. Znači na 100 onaj, kako se zove, indikator, upozorava, znači mora da napustiš gasopasnu zonu. Ovde je kod nas dolazilo i do 1000 ppn. To su ljudi izrazili sa sikirama, motikama, budacima, nisu davali da se to uzme. Ljudi su čudo pravili, bili su buntovni. Pa i sada su buntovni ljudi, sada svi kome se da bune, se tu se svi skupe kad bude buntovni i samo kažu da se selimo, napisali bilo bi najradije. Napisali smo peticije, smo praćali sve živo. Peticije, tu su dolazili iz televizije, tu. Ali sve to bada. Pravilima aglomeracija treba da bude, odnosno naselje, treba da bude udaljeno najmanje 2 km. I dalje, kad se pravi piramida, odnosno uložak visoke peći, onda sa strane treba da, bile su, čini mi se, ugrađene mlaznice koje bi bombardovale tu piramidu da se ne bi dešavalo ovo, odnosno na taj način bi se vršilo odprašivanje. Ovako, kada duvaju vetrovi, oni se stalno frljaju sa nekim gubicima od 20.000 tona, ne znam koliko. A ti gubici su svi otišli na orake, na kuće, na krovove, na okolinu. Evo. Pogledajte. Evo moja ruka. Kakva je? Evo sad ću vam sa lista pokažem. Evo. Ili je to biljka koja možda bude korisna i da se jede? A to je od jutra do mraka. Što trebam da nosim masku? Zvuci su kad počne da pišti, a meni dođe da vrišti. Dum bum, dum bum, u pola 11 izlaze radnici, dum bum, dum bum. Mi nemamo mira. Ja bi mu poručila, da li bi trovao njegov narod kao što truje narod u Srbiji. Neka dođe, neka bude taj čovek, neka ima hrabrosti, neka izađe, neka dođe, kaže, gospodju, kako živite, šta radite? Kako možemo da vam pomognemo?
Dragi sugrađani, verovatno ste se, a možda i niste, pitali kakav vazduh udišete. Slušajte pažljivo, ali nemojte da se hromirate. Hrom 10,9 nanograma, granična vrednost 0,3, što je tričavih 36 puta veća koncentracija od dozvoljene. Olovo 22,7, granična vrednost je 1 nanogram, što je samo 22 puta veća koncentracija od dozvoljene. I najzad, skromni šampion mangan, 160,4 nanograma po kubnom metru, granična vrednost 1 nanogram, što je 160 puta, ponavljam, zanemarljivih 160 puta veća koncentracija od dozvoljene. Radinčani, spavajte mirno, tim čuvara životne sredine Juestila brine o vama. Ovo je ajvar koji se specijalno sprema od crvene paprike, plavi paradajz, crveni paradajz, ljuta paprika i posebni začini, grafitna prašina, ova brown prašina, crvena prašina, sumporna kiselina, koji je začin za umiranje najbolji. Desilo mi se jedne noći u 4 sata, 3:30 je bilo. To se zove mečkara što razbijaju taj koksi i to u fabrici. Kad je to puklo, to je toliko bila detonacija da je meni pocepalo sve kompletne prozore po kući. I staklo je palo i seklo me, evo, koliko me je iseklo kompletno, išlo sam u hitnu, te sam ušivali. Kad se to upalilo, eksplodiralo, to je gorelo. To je pucao lim, letele su sve opiljke lima, table po metar i po dva. Kod mene su tu bile u dvorištu, table lima. To je katastrofa bilo. Mi nismo znali gdje ćemo. To su autobuse razvozili, kamioni, kola. Nije znao gdje ko gdje ide. I psihički i fizički, svi su ljudi rastrojeni. Nijedan više nije normalan. A što se tiče fizički, to je, svako je bolestan. Rak grla, rak pluća, 100%. Srčana astma. Meni su tri brata i zet su mi umrli od toga. Koji sam ja gledala lično svojim očima godinu i po dana. Ono treba da vidiš, da doživiš. Kad se topi, same kosti ostaju na kraju. To joj neće nikada zabraviti. Znači, jedino što ostaje da sediš i da čekaš dan kad ćeš da odeš na naj svet. Što se nama i događa svakodnevno. Nagla slabost, ja sam imala 86 kila. Evo sad imam 42. Mislim, topi na svaki godinu dana gubiš kilažu, moć. Tačno imaš osjećaj kako te topi. Oko nas je ovdje se proredilo, ja mislim da je za zadnjih 5-6 godina, da ne preterujem, ali najmanje njih 50-ak su umrli od raka. Ali samo od raka. Znači, ako njih 17 razumru od raka, nije baš da je to, nije svima nasledno. Da treba neko da se zapita. Kika! Ajde. Kao što ne čujem? Če čuješ mene ako ne čuješ? Ne čujem sve. Stavi tu. Si ugodil, ugodi to. Pa da ugodi. Pa ugodi. Šta si sad našla da izvadi? Čekaj, ne može. Nije mi lijepo zašto. Sad našla da izvadi ovo. Si ugodila? Si ugodila? Ja sam. Čuješ? Čujem. Slušaj, da objasniš. Zašto si ugluvela od ovog glupanja? Što ti popucali prozori? Kaka je prljavština? Kako se osjećaš? Jel te guši od prašine? Šta ti je? Kako živiš pored železare? Kako živiš pored železare? To ne može biti to najgore. Priče, pa šta? Stoj tu. I pričaj. Zašto ja ne mogu dugo da stojim? Dobro, da živim te ja. Ajde, pričaj. Kako? Ne gledaš tamo, gledaš u mene. Gledaj u mene. Kako živiš pored železare? Pričaj. Loše, živim pored železare najgore. Prašina,
To gore ne može što puta. Jel te guši? Pa valjda me smeta mi u grudi, od lupnjave. Ja sam ogluvela. Ja sam razbolela. Sve mladi ljudi od toš. Od raka oboljeli. Ko ti umro od raka? Ti umro brat jedan, drugi? To su oni za vreme rata. Ma bre, za Rajčeta pitan, Dobrica. To sad u redu. Ja mislim ti kažeš za rođenu braću. Nije. Jedan mi bratić umro od raka, drugi bratić umro od raka, treći ovaj od familije, isto bratić od raka, sve to obolilo. Šta da kažem? Da je dobro, nije. Sve ožele, Zare. Moramo da trpimo. Nema di. Kad nemamo di. Niko nas ne pita, niko nas ne seli. Pa ko će to te seli? Briga nekog za tebe i za mene čuti. Pa to je tako. Ja sam barem i dogurala, ali ova mladina neće da doživi ništa. A moja je već potrela kod ovo. Baš koja godina. Slušate Radio Smederevo 96,1 MHz FM stereo. Poznata je činjenica da su sem po broju popušenih cigareta Srbi među prvima u svetu i po gutanju tableta. Gigant smederevske privrede se uključio u humanitarnu akciju pod nazivom Tableta po glavi, u kojoj će se zatrovanim građanima besplatno deliti benzedini, bromazepami i drugi antidepresivi. Na konferenciji za novinare PR pomenutog giganta je istakao, citiramo: čovek je naše najveće bogatstvo. To sam radio na granulaciji troske, gde sa sigurnošću mogu da kažem da je umrlo u toku mojeg rada, umrlo je 11 ljudi, radnika, i to isključivo simptom je bio rak pluća i rak jetre. Desi, coki, srećan rad. Kako je? Desi, čao. Hvala. Izvolim, Leko. Kako je? Milo. Evo. Čekam, Leko. Jel postiže? Radi. Čekaš doručak, ja sam usputio. Daš doručku. Leko. Ivanče, pojavio se jedan problem. Reci. Kaži mi kakva je situacija sa proverom tvog proizvoda. Mleko? Da. A mleko dolazi non stop ova veterinarska. Veterinari nose mleko na analizu periodično. Znači godišnji redovno sve. Iskreno ti kažem, sumnjam sastojak mleka. Da li ima čestice iz fabrike? Čestice iz fabrike? Da. Pa isti ti koji pregledaju kvalitet vazduha i daju zeleno svetlo, daju zeleno svetlo i za mleko. Znači, je to je dovoljno pouzdano pa da bi ti mogao da prezentuješ svoj proizvod ovde. Jer mi svi već imamo problem, blizina fabrike i onda se hranimo sa nezdravom hranom. Za sad... Izvini, ali mora to da ti kaš. To je pravo, i ja pravo da kažem. Znači, isto i ja sumnjam na to, ali zvanične institucije koje nam kažu da je vazdušna banja u Radincu, daje mi zapravo da kažem da su moje krave izvanredne, čak i bolje mleko nego na Zlatiboru. Vidim da je dosta prašina ovde, a ti si u samoj blizini fabrike. A evo sad ja kažem ti da sam doručkao sam uz put barena jaja u vazduhu bila, tako da miris sam, toliko sam se nadisao barenih jaja da sam sit doručkao. Izvini, pa je se pio ovo mleko? Da, normalno. Pa nema drugo, šta da radi. Pa vidim da ljudi neki komentarišu komšije da
da sumnjaju u proizvod uopšte, ne samo tvog mlijeka, nego i drugih svih poljoprivrednih proizvoda, i onda je to jedan problem akutan koji je problem ovdje. Pa mi smo, znači, to nam je sudbina, tako da... Mogu nešto ti predlažim, iskreno. Reci. Zašto ne posjetiš jednu zemlju Evropske unije stabilno i zatražiš negde ekonomski azil? Ti si vredan čovjek. Tebi je potrebna stabilna država gde možeš da funkcionišeš, da radiš i da stvariš. I da ne doživiš ono što doživi ovdje. Jer da si, na primjer, da si u Australiji, ti bi uhapšen. Jer ti kao bogat, vredan čovjek donosiš ljudima koji su socijalno ugroženi, koji su blizini ove fabrike. U Australiji ti to ne bi smao da radiš. Jer brukaš državu. Pa sve to u redu. Tvoj ministar za poljoprivredu i ne zna što ti radiš. Pa jeste to, Zoki. Ti praviš zločin prema mene. Ti mi donosiš mlijeko koje je prljavo. Razumeš? To u Australiji ne bismo da radiš. Ili u jednih država, zemlje Beneluxa, u Holandiji, Bili i Luksemburu. Pa to je prvo ti ne možeš. Ja tebe uvažavam, ali to je problem, tvoj problem, problem predsjednika mesne zajednice Radijanac, predsjednika opštine Smederevo i ministra za zaštitu životne sredine. Jasne. I našeg ministra poljoprivrede. To vi morate da rešite taj problem. Ne smijem ja da ispaštam, a im stoji. Pa ovom prilikom, znači, i mi proizvođači ispaštamo, jer mi nismo krivi za to. Ja sam Dejan Kuzmanović, rođen sam 74. godine, otprilike kad je izvojan prvi kotor lima u Hladnoj Valjonici. Ne znam, ja sam 96. godine se zaposlio isto u Železari. Kasnije kad su došli, kad su Jo Steel kupili, odnosno kad su Železaru kupili Amerikanci, tada je dobro naziv Jo Steel, ja sam prešao da radim u Računskom centru. Pre dve godine ulazili su i kamioni iz Hrvatske, znači stizao je kreč iz Daruvara, Dr, imaju registraciju. Znači, i taj kreč je bio radioaktivan, znači prelazila je četiri puta veća vrednost nego što je, znači, zadata ona kao normalno, znaš, mislim. Ja sam se raspitivao, pitao sam neke hemičare, znači kreč nema razloga da bude radioaktivan. Ja sam čak jednom pitao Amerikanca koji je bio zadužen, znači, za bezbednost i njegov prevodilac, on nam je rekao, nije to ništa, i došli su pokupili su one listinge, znaš, od tih štampača. Svaki put kad se aktivira uređaj, ono odštampa listing, znači krivu radioaktivnosti. Znači, oni su to bukvalno svako veče nosili i uništavali. Šta su radili, nemam pojma. Pre jedno tri godine su pustili baš za doček nove godine, 31. decembra, okrenuli su smer ovih motora na Čaričani i sve ono što je nakupio, one filtere, onu prašinčinu, to su bukvalno izbacili, ali tako bezobrazno, znači bukvalno 31. decembra, negde oko 10 uveče, znači kad nijedna inspekcija ne radi, da su ljudi sutradan stajali i gledali šta je to. Znači kao ono, ne znam, u Nevadi kad padne vasionski brod, razumeš, pa oni gledaju ono. Znači, ceo ovaj deo, recimo tamo do jednog 500 metara i ovamo do železničke stanice je bio bukvalno crven. Ljudi su mi pitali čime sam farbao beton. Znači, to sloj prašine na autu je bio otprilike 3 mm, ali to nije preterivano. Ko će sad da zabrani Amerikancu da zagađuje ono? Ko? Ja sam dao otkaz pre 4 godine. Nisam to mogao da izdržim više. Bio je 1. april, znači tako, i bukvalno tog 1. aprila ja dam otkaz, kao ono, od principu, kaže, ej, nosite se u pičku materiju. Nisu verovali. I rešim se te bede, znači, što se tiče, koja se zove Železara, to je to. Pravili smo blokade. Ja sam bio baš, kada sam govorio da nam se stvore uslovi da normalno živimo, obećali su nam da će da izvrše neka poboljšanja. I mogu da kažem, bilo je jedno vreme, verovatno da i ti filteri imaju vek trajanja. Kažu da su oni veoma skupi, a po meni ja mislim da je ljudski život najskupi. U ovoj kriznoj situaciji gde je nezaposlenost, svi kažu pa živimo te Železare,
pa ona izdržava toliko članova, ona je toliko članova. Ja mislim da ima tu druga strana koja je mnogo teža, a to je, mislim, da nas ubija. Šta koga briga za nas? Gledaj si posle. I neki sjajka stane da pada, sjajno nešto. Pa je... ladno kao kiša. To, da, imamo i te probleme sa tom kiselom kišom. Bita, ti si radio ovde u Železaru. Pa jako ti. Pa znaš je, poznaješ je, lepo je poznaješ. To je normalno. Znaš sve gde se šta nalazi i zbog čega je to i kako je to samo. Što ne možeš ni ti da nam pomogneš ništa, ali ti to isto... Isto i ti imaš te probleme sa njom, kao i mi svi ostali. Pa ja upravo radim sa ciljem da nam poboljšaju sredinu. Kad bi ti radio ovde, ja bih rekla da ti pustiš ovu prašinu. Da kaže, vidi ga ovaj bitve šta nam radi ovamo. Pa nisam samo ja radio, ja sam... Znam. Samo deo jedne tog lanca. Pa to... Čuti kako nam je, tako nam je, moramo da živimo, pa... Ja se ne bih pomirio sa tim. Ja? Moram da se borimo. Svi kažu naši, ja i ti bi tako da si njegovo mesto. Jeste, ali znaš kako se kaže, jedna lasa ne čini proleće. Ja? I toga se ja ne držim. Moramo da se borimo. Dvoje, troje, ništa. To celo selo treba da dođe, tu videli, svi to vide šta se radi. Da dođe i da kaže, tako bi nešto uporedili, nešto bi se uradila. Ovi nas truju vato kao miše. Šta će da radimo ljudi, vreo? Če pocrkamo. Neće da dočekamo ni... 50 godina. Jelicok, ti si blizu 50 godina, šta će da radiš? To je ogroman problem. To je, Ivane, ogroman problem koji ne može da se reši jednostavno. To je problem star preko 30 godina. Mislim da Beli zna malo više to, pošto je i radnik ove fabrike. Mi smo ovde, realno rečeno, višak. Mi trebamo masovno da krenemo da se iselimo. Ja to predlažem. Čijem trošku, coke? Da, kako čijem trošku? Krenut ćemo i znajmit ćemo kamione. O svom trošku. Alo, pa nemamo. Zvašemo mediji, televiziju, privatne stanice. Molim? Pa nemamo za leba, mi će iznajmimo kamioni. O čijem trošku da se selim? I zbog koga da se selim? U redu, ajde će se selim. Ali kako? Kako? Šta? Misliš, finansijski kako? Pa sve ti treba finansija, treba ti... Možeš ti da odvojiš 50 litra nafte da se tvoja porodica evakuiša odavde i da... 80% radničana nemaju kartu do Beograda da plateći da se selimo. Kako se selimo? Ona znači, nije do nas. Malo si u pravu, razumeš me, ali mislim da smo... Da jedan drugome ne verujemo to što govorimo. Ja tebi verujem i... Molim? Pa znamo se koje je finansijski problem u radnici i ostalo. Šta? Evo grla, ajde. Jedino rešenje je nešto što je započeto 63. godine. Kada je U Steel, odnosno Železara, počela da se gradi. Znači, raseljenje ovog dela radnica. Znači, to država vrlo dobro zna. To je jedino rešenje. Mi moramo da budemo korektni, da ovo je zagađenje i pre U Steela bilo. Na 70 je dovoljno da raseli država vrlo lako, ovako. Znači, jer jedna zgrada... Pazi, nije... Kada si bio zadnji put u Beogradu? Kada si bio zadnji put u Beogradu? A, bio sam... Jedna novo nastala zgrada preko puta Rene. Preko puta Rene. Košta kao ovo naše naselje. Pa onaj ulaz, stakla, vrata koštaju kao naše naselje. Razumeš me? Pa to je za njih ništa. Ne tražimo od Amerikanaca, tražimo od naše vlade, od premijera, da dođe da nas poseti. Evo, ja ga zovem javno, pozvaću ga javno da dođe kod mene na piknik, otvorenog tipa. I poklonit ću mu jedan beo kombinezon, da vidi gde mi živi. Vi vrlo dobro znate. Molim? Pa smo ga zvali. Pa moramo hito preko. Znate i vi, Saveta mesec najce, zaduženi za resor poljoprivrede, da je U Steel na svim frontovima čist, što hoću da kažem. Znači, oni plaćaju sve, tako? Znači, ekologiju, vodoprivredu i... Na papiru su čiste. Sve, ne, plaću, ne papiri. Znači, ali, jedan... Stvari su, momena, stvari su čiste. Znači, naša vlada je ta koja treba da reši problem ovog dela radnice. Ali ljudima u vladi to ne odgovara. A ljudi, bre, vi shvatate da smo mi kolateralno štetu cijeloj toj priči. Halo, mi njih ne zanimamo. Njih zanima samo koliki je priliv iz USD-a da se puni budžet. Boli njega uvo... Boli njega uvo onaj što ulazi u vladu, u parlament, za tebe i za tvoju dečicu. Pa zašto? Nemamo svog predstavnika tamo, bre. A ko je tvoj predstavnik? Pa ne znam. Molim, a zašto ne znaš? Ti si intelektualno dovoljno jak. Kreni, uzmi akciju. Razumeš me? Daj da organizujemo, razumeš me, da blokiramo ovaj put ovde i da ne može niko da prođe.
Blokiram ulazak u US Steel fabriku. Da tražimo da nas u roku 90 dana i sela odavde. Ja uzimam kesu, torbe i odlazim. Meni smeta, čoveče. Pogledaj gde ja živim. Ja ujutru kad se probudim, čoveče, trljam oči od čestice brašna i železa. Meni smeta, tebi smeta. Delo možda ne smeta. Razumiješ, on to krije ili ja krijem od njega i od tebe. Mi smo jedinstveni. Ja imam prijatelje iz Petrovaradina, kada dođu kod mene, kažu, Coki, ti nisi normalan čovek. Meni ne treba... Ovo je kod tebe, kaže, tsunami, Černobil. Meni ne treba prijatelj da bi meni bilo sramota da živim. Pa meni je sramota da živim. Tuga da živim na svojoj dedovini, došao je neko i uništio. Emotivno vezan za tu Železaru. I u njoj sam ponikao. I školovao sam po decu, pravio sam kuću. Žao mi je što je prodata. Žao mi je što još i ne znam zašto je prodata i za koliko je prodata. Nikada nisam pomislio što je ne zatvore, što se ne ugasio. Iako znam da se ja trujem postepeno. I ja, a što se ja trujem, ja sam sve završio. Truju se ova mala deca. Slušate Radio Smederevo 96,1 MHz FM. Smederevska privredna vrteška. Radinački vinari su dugogodišnjim ukrštanjem najfinijih sorti grožđa proizveli novu autohtonu sortu vina. Zbog izrazito kiselkastog bukea i prozračne crvenkaste boje, vino je dobilo ime Red Dust. Prema statistici potvrđenoj u selima u okolini Železare, stanovništvo vinogradarskih krajeva daleko manje umire od kancera od stanovništva u nevinogradarskim reonima. Red Dust. In vino veritas. Ja sam Veselin, živim u Radincu, bavim se golubarstvom 2005. godine, čuvam posebnu vrstu pismonoše koje sam zavoleo i obožavam ih, jednostavno bez njih ne mogu da živim. To su golubovi, na primjer, jako inteligentne ptice koje zaslužuju, na primjer, svu pažnju odgajivača i jako sam ponosan na njih. Nisam neki takmičar, ali ih volim. Odnosim ih tako, pustim ih ovako radi sebe. Sa 140 km, 150, 320. Bez ikakvog treninga oni dolaze kući posle, ili u toku dana, ili neki dolaze, na primjer, posle dan, dva, ali svi se vraćaju kući. I kad dođu, ja sam potpuno srećen, radostan. Tog dana nemam, mislim, sreće, to je to previše sreće, na primjer, u jednom danu. Pa eto, ja sam nekada držao visokoletače, imam ih i sada, ali su mi ljubimci pismonoše. Zato što je sasvim slučajno bilo i doživio sam to da su mnogo inteligentniji golubovi od visokoletača i da su zaslužniji, na primjer, za odgoj. Jako su dobri, na primjer, kao roditelji, brižni su, hrane svoje mlade bolje nego sve druge vrste golubova. Golub, na primjer, visokoletač, kad se vine u nebo i dostigne tu visinu, on može, na primjer, da ošteti vid od te prašine, od tih gasova i raznih stvari koje se ispustaju iz te Železare, iz tih odžaka, dimljaka, recimo. To sam primetio, na primjer, golub kad se leti na krov kod mene, da jednostavno žmuri, da jednostavno slabije otvara oči i posle nekih sat, dva, jednostavno oči požutu, promenu boju. Dok je kod visokoletača
oko izrasto belo u nekim bojama, a u nekim bojama ima različite oči. Ali većinom kad golo žmuri jednostavno da nešto sa očima nije mu u redu. Znači, to je, eto, moj neki zaključak. Pa golub kao golub, svaka vrsta golubova, to je ptica plemenita, ptica mladosti, ptica lepote. Znači, to je, golub je kao golub, ptica mira, jedno proglašen za pticu mira. I kad bi mogli ljudi da budu kao golubovi, jer golub u sebi ne nosi gorčine, mržnje, nikakve kao što ljudi pojedini imaju, na primjer, tu mržnju, gorčinu u sebi, to golub nema. To od malena čuvam i uz njih sam rasto. Sad imam 44 godine i čuvat ću ih dok budem živ bio. Bilo koliko da živim, čuvat ću. Oni znači mora da budu pored mene, kraj mene. Slušate Radio Smederevo 96,1 MHz FM stereo. Atmosferske prilike na dan 9. novembra 2015. godine. Sunčano i prozračno, atmosferski pritisak idealan 1000 milibara. Zapadni vetar, brzina 2 metra u sekundi. Ne znate gde ćete ovog vikenda. US Tours i Ministarstvo za ekologiju vas pozivaju na obilazak kompanije US Steel Srbija i okoline u okviru akcije Industrijski turizam Ponos Srbije. Turisti će imati priliku da vide najmoderniju koksaru, prvu takve vrste na Balkanu, kapaciteta 30.000 duša, ostatke starih srpskih sela Radinac, Ralja, Vranovo i Mala Krsna, kao i lokalnu spomen kosturnicu. US Tours vam želi radostan dan i lep provod.